Tako da vi sami pretumačite, pišite. Odma, e, odma imamo ovde nešto da kažem uh, za Drmeksa. Drmex često gleda moje live -ove. Drmex, ako gledaš ovo, a nadam se da gledaš, ovo ti je moj dobronamerni savjet. Brate, mnogo pričaš, mnogo sečeš katove, ne razume se šta pričaš, buraz, i brzaš mnogo. ovo je bilo naporno za slušati. Sve ovo što si rekao su nebit, nepotrebne informacije i toliko si slomio si ga, buraz. No, Al, evo, to ti je moj samo dobronamerni savjet. Pišite dole u komentarima